Patak sa mačjim instinktom. U mojoj profesiji imao sam prilike da vidim mnoge čudne slučajeve, ali jedan od najčudnijih slučajeva koji sam imao bio je slučaj osobe po imenu Patak Dača. Senjor Dača došao je u moju ordinaciju pre godinu dana u stanju krajnjeg šoka i depresije. Rekao sam mu da legne na kauč i da mi priča o svom problemu. Od samog početka. Počelo je to jednog dana kada sam sedeo u parku i čitao novine. U tom trenutku tuda je prošao miš po imenu Brzi Gonzales. Dok sam ga posmatrao kako prolazi, postao sam svestan jedne čudne želje koja me svog obuzela. Zamislio sam ga na tanjiru sa jabukom u ustima, sa zelenom salatom i puno paradajz sosa. Uspeo sam da se savladam, ali sam znao da nešto nije u redu. Patke ne jedu miševe, mačke jedu miševe. I bio sam siguran da nisam mačka, ili mi se bar činilo da sam siguran. Odbacujući te misli, ponovo sam se vratio čitanju. Ali miš je opet prošao ispred mene. Izbjegavao sam da ga pogledam. Pokušavao sam da ignorišem njegovo prisustvo, ali nisam mogao. Video sam drugu viziju, miša pod staklenim zvonom. Nisam znao šta se to sa mnom događa. Da li sam počeo da ludim? Zašto sam imao te čudne želje? Bilo mi je lakše kad je otišao. Prestao sam da mislim na njega i opet počeo da čitam. Ali odjednom sam dobio želju koja me potpuno obuzela. Da učinim nešto o čemu nikada nisam sanjao. Pokušao sam da se obuzdam, ali nisam mogao. Njau! Što je vreme više prolazilo, bilo mi je sve gore i gore. Počeo sam da jurim za tim mišem. Zato sam se često našao u neprijatnoj situaciji da moram da objasnim to što radim. Bojao sam se da moje čudne želje ne odbrukaju me pred svetom. Zato sam sve vreme ostajao kod kuće sasvim sam, osim u društvu jednog miša. Naime, tu se uselio Brzi Gonzales. Zvao me je da zajedno večeram. Mislio sam da ga ćapim, ali sam se pred posljednjem trenutku predomislio i trgao. Ograničio sam se i pobegao iz kuće, vrišteći. Vremenom, moje osjećanja postale su sve jače. Pokušavao sam da se u društvu ponašam normalno. Želi da zaboravim sve probleme, počeo sam da se bavim pevanjem. Ali ni pevanje mi nije pomoglo. Zato sam lepo se vratio svojoj kućici da ponovo razmislim o celoj stvari. Postajao sam sve rastrešeniji, bio sam nervozan kao mačka. Ne, bilo mi je potrebno piće. Sipao sam mleko u čanče i počeo da lapćim. Znao sam da mi je potrebna pomoć profesionalca i eto, zato sam došao. Morate da mi pomognete, molim vas, doktore. Molim vas, doktore. Ma dobro. Da probamo prvo ovaj test sa mastilom. Recite mi šta vidite? Pa ovaj ne vidim ništa. Čudno, ja vidim miša. Možda je to neka fizička bolest. Proverit ćemo i u laboratoriji. Aha, senjor Dačo, da znate da ispitivanje u laboratoriji pokazuju da u vašoj krvi ima 2/10 mačje trave. A to je, mogu vam reći, vrlo veliki procenat. Nije ni čudo što se ponašate kao mačka. Morate da otkrijete odakle je to došlo. Tek onda mogu da vam pomognem. Vratio sam se na svoju malu hacijendu pitajući se kako sam mogao da dođem u dodir sa mačijom travom. Miris koji je dolazio s polja postao je sve gori, pa sam morao da zatvorim prozore. I tada sam ugledao, tačno preko puta ulice, fabriku mačije trave. Preostalo mi je samo jedno, da uništim izvor te odvratne bolesti. Uspeo sam! Sad neće više biti ni mrvice mačije trave u celom Meksiku. Bio sam spašen, bar sam tako mislio. Alo? O, senjor Dačo, kako ste?
Izlečeni ste. Dobro, dobro. Račun? E pa, račun iznosi samo 3.500 pezosa. Halo? Već sam izgubio mnogo pacijenata na ovakav način. Dobro, šta se tu može? Sljedeći pacijent, molim, senjor Brzi Gonzales. A sad mi recite, senjor Gonzales, u čemu je vaš problem? Trebalo je da poslušam mog taticu. Uvek mi je govorio da je bolje da budem bandit.